já bebendo? E na Magdalena. Magdalena, čao! Ćao svima! Veliki pozdrav, poljubac od mene. U današnjem videu otvarat ćemo Cry Babies. Bebice plačljivice, piše Magic Tears, znači oni imaju neke magične suze. Može se dobiti njih 24. Evo, na primjer, ima neki tigrić, slonče, zeka, miš, bubamara, dalmatinac, evo jedna pčelica, jedno prasence, delfin, opet neki kao tigrić, žaba. Evo, žabu da dobijem. Evo, Magdalena bi volala da dobije žabu i tu je još, meni uliči na Superman, ali vjerovatno je kao neki papagaj. E sad piše da ima 6 dodataka u pakovanju i moguće je dobiti još neki zlatni dodatak, znači ili neku zlatnu mašnicu ili ne znam, neku zlatnu cuclu kao što ovdje piše, a inače ovo je kao jedna velika baby flašica. Koja unutra ima mlijeka. Nema mlijeka. Unutra je bebica, još tih 6 iznenađenja. Ajde sada konačno da je otvorimo da vidimo šta se tu nalazi. Evo ovdje se nalazi jedna rajfešlus, ajde bubac otvaraj, ovdje, sam povući nadale. Kao što rekla, Magdalena bi voljela da dobije žabu ili dalmatinca, a ja bih voljela da dobijemo prasence, može i slonče, a mogao bi i delfin, što da ne. I evo, konačno dođu smo do te ogromne flašice, e sad nju treba otvoriti, tu se još nalazi neki selotejp. E, ajde sad otvaraj. Tu je beba, a evo i dodataka, to je vjerojatno njena flašica i evo kako to izgleda. Prvo što se dobije jeste ovaj kao flyer, piše šta se sve može dobiti. I evo 24 bebice obučene u neke razne životinjice, tu su i dodaci i vjerojatno da evo na kraju popiju malo vodice i onda plaču. Sljedeće što su ove flašice, da kažem, nalazile jeste ovako ova pozadina. Da, to je kao što, evo, kao neko kupatilo i sad iza svakog ovog polja krije se iznenađenje, evo ovdje, iza svakog ovog. Ajde, bubu polako otvore, jedno po jedno, da vidimo šta se nalazi. Samo pritisni onako više oko na dole. Op, šta je tu? Flašica. Bibina flašica. Znači, iza ovog polja nalazila se flašica. Evo i nje, moram priznati da sam se prijatno iznenadila, pošto je ova flašica stvarno ogromna, mislila sam da je manja. Ova pozadina je tako lijepo odrađena. Evo Magdalena ne može da dočeka da vidimo šta je gore. Pa ja ne bi znala baš šta je ovo, možda neki obruč kao hula hop ili tako nešto. Ajde, vidit ćemo poslije kada dobijemo još neki deo. Kažem opet da je zanimljivo zato što ima ovako ovo srce. Ajmo dalje bubac. Ajmo to. Na kraju ćemo ovo sa znakom pitanja da vidimo da smo dobili neki zlatni dodatak, mada čisto sumnjam. Ajde vidimo šta se krije iza tog radija. Treće iznenađenje, odnosno treći dodatak, jeste ova cuclica. Imamo još 3 iznenađenja. Hajde, bubu, da vidimo šta je ovdje iz mobilnog telefona, čini mi se. Ja, pa ovo su baletanke. Magdalena, ti si dobila izgleda neku balerinu. Pa da, moguće da ide na ritmičku gimnastiku. Pa da su i ovo baletanke, ovo onaj obruč. Da, kao ti što želiš. Ajme, pretposlednje iznenađenje. Ovo je jedna ljubičasta mašnica koja vjerojatno ide oko vrata. I posljednje, 6. I još da vidimo što je pod znakom pitanja, da li je zlatni dodatak ili nije. Zlatna tuclica je izgleda. Ne, verujem da smo baš te sreće. Znači šta se zaglavilo? Jeste, upravo si! Dobile smo zlatnu tuclicu za bebu, ne mogu da verujem. Eto, prvi put smo kupile i imale smo sreće. Pored ovih 6 dodataka, bila je i ova 7. kesica, mislim da se tu nalazi njena stolica. Ajde, bubka, otvore. Stolica. Stolica za bebu, ima i srce, ljubičaste boje. I ovdje još da vidimo bebu, bre Magdalena, pa najbitnije nismo pokazale. I... Jao, što je lijepa. Ja, moram vam reći, prvo da je kvalitetna, onako baš gumena je, ali je prilično velika, bubu. Vidi kolika je. Pa još sam mislila da je mnogo manja. Baš je slatka.
Evo, to je Magdalenina igračkica, neki tigrić bi trebalo da je. Ali ga ovde nazad baš nema u takvim bojama. Mislim da ja. Ali Magdalena misli da je ovo. To bi bilo, pa eto, prilike, trebalo bi da je to to. Samo ja ovo trenutno. Da, samo što nema ovde ovaj deo. Malo je drugačija i zove se Lea. Ako je to ona, ja mislim da jeste. Evo, sad će Magdalena obući Leu. Nadam se da se tako zove da je to ona. Trebalo bi da jeste. Evo, portiklica, odnosno mašnica oko vrata. Možeš da biraš tu slicu, da ćeš zlatnu ili ćeš ono ljubičastu. Zlatnu, pa naravno. Jao, što je lijepa. Prvo ćemo i ljubičastu. A da probamo i ljubičastu. Ajde, vidimo i ljubičastu. Jao, pa ovako je možda i lepša, zato što se slaže uz mašnicu. Ali zlatna je ipak zlatna. Ajde, stavimo zlatu. A sada da je stavimo njenu opremu u ruke. Znači, hula hop u jednu ruku. Paletankice u drugu. I evo je, Lea je upravo krenula na ritmičku gimnastiku. Ali nisam jela. Ju, izvini, da mora prvo da jede. Izvini, ajde na stolicu. Gladna sam. Gde je moj ručak? Gde je moj ručak? Da, ručak je spreman. Imamo pasulj. Pasulj? Prijatno. Hvala. Njam, njam, njam. Kako si ti, Magdalena, ovo lepo spremila? Odlično si skuvala pasulj. Njam, njam, njam. I? Plače. No, plače. Njam. Prilično smo je napunila, mislim da je puna vode. Za razliku od lovu utkica, one ne menjaju boju. Jo, vidi, Ana, kako plače. Ja, ne mogu vidjeti kako plaću, pa nemoj Lea da plaćeš, evo nećemo ti više nikada kuvati pasulj. Magdalena, toliko si ga zaljutila da su mi suze krenule. Pa šta si ti ovde stavila, ljutu papriku? I opet zabrasnice jedna. Ja ovde kod nas je haos, znači ja sam isprskala sve okolo, em sam i ja Magdalena isprskala i ona mene dok smo punili bebu, znači strašno. Ma se ja kupam. Ima još vode. Aha, e, kad ima ovako puno vode u njoj, kao što smo im izgleda napunile do vrha, e, onda ovako ovde ima ovaj kružić, to se skine i voda se isprazni. Evo i rupice i sad samo, ajde, bubu ispraznije. Ojoj, šta je vode? Ajde, bubu, stisni ovako na dole. E, možda više nema. Nema više. Oh, baš sam se isplakala. I eto, to bi bile plačljiva bebica. E sad ovo ćemo poskidati da bi ovo pretvorili kao neki njen mali ormarić. Ovde, kao što vidite, sa druge strane ima kao nacrtana fotelja. Tu bi mogli da stavimo njenu stoličicu i to da bude ovako kao neka njena mala kućica. I evo ormarić, tu će sad Bogu da poređe njene stvarčice. Ormarić je sređe, ova dva srca su preslatka, ovde baš super. I još stolicu da stavimo. I evo bebine kućice. Oh, Magdalena, kako si nje lepo sredila kućicu. Hvala ti. Da ovaj video ne bi bio kratak, mi ćemo sprobati još par slatkiša. I evo ih. Čekajte, čekajte, imam ja dva iznenađenja za Magdalenu. Tutu, ču, ču, stižemo. Znači, upravo kesicu, bubu. Da. Izvoli. Hvala. Ajde, otvaramo zajedno. Ajde. Ko je, bubu? A, znam ko je, svidjet ćemo se. Michelangelo! Ćao, drugari! Hvala ti! Iz ove kolekcije, pored Michelangelo, imamo još i Splintera.
I to dva komada, samo što drugog nigdje ne možemo da nađemo. Eto, Magdalena ga je već izgubila, sreće, pa imamo dva. A imamo i ovako ove male rolling. Michelangelo. Hvala ti. Donatello. I ovo je sekač, odnosno Schrader. Ovo su moji novi drugari, Michelangelo i Splinter. Ajde još kinderjaja, pa da isprobamo slatkiše. Jedva čekam, njam, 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 njam. Hvala. Ajde, požuri, tako sam nestrpljiva da vidim koja je igračkica. Nadam se da je nešto lepo za devojčice. A požuri, Magdalena, bre, šta ti je? Evo. Ja, nikad da otvori. A ćeš ja da ti otvorim? Ne, evo. Jo, što je ovo stava čokolada? U pitanju je jedna popolna nova kolekcija koju do sada za divno čudo još nijednom nismo dobile i baš je dobra fora. Magdalena je dobila ovog krokodila koji izgleda ovako i uz njega se dobije ovako jedan dodatak. Sa jedne strane izgleda ovako, a sa druge kao neka olovčica. Međutim, kada krokodila stavite preko ove sličice, u stvari dobijemo nešto vrlo zanimljivo. Evo vidite, ne znam koliko se sada vidi. Kao da se sve te figurice zapravo na tom papiriću pokreću. I evo i sa druge strane isto tako, baš je super for, odlična igračkica. I evo još jedno. Meni uliči kao na neke ribice ili ne znam, nije kao na neke otiće koji se trkaju. Evo, imamo još jednog drugara, to je krokodil. Biće mjesto za sve. I napokon da isprobamo slatkiše. Jao, što je lijepo ovaj zeka, ali njemu bubu nedostaju uši, vidiš? Kaže, ti zeka krije uši. To ćete da vidite. Evo su ovdje, iza kutije. I sada ćemo ih ovako samo ovdje izrezati i napraviti. Hajde, Bubu, pomozi mi. Evo ga. A, Bubu, ovdje je marshmallow. Hajde da jedemo. I ta-na-na-na. Evo ga, zeka je dobio uši. Bravo za nas. I ovo običan marshmallow samo ovom uskršnjem pakovanju. Eto tako sa jednim zekom kojim su nedostajele uši. Sada ćemo isprobati ove keksiće. Može? Može. Ovo su duet keksići, nešto novo na našem tržištu, sa čokoladom, ali ne običnom, već sa najljepše želje čokolada. Kao što već i ovdje kaže, fil s ukusom moje omiljene čokolade, ali najljepše želje jeste jedna od mojih omiljenih čokolada. I ovo je vrlo zanimljivo. Delim sa kim, Bubu? Delim sa mamom i svim svojim drugarima, jer najslađe je u dvoje. I više, može i više vas, ne može samo dvoje. Ovdje ima puno keksića. Mogu svi drugari da jedu. Ješćete i ti, i Lea, i Splinter, i Michelangelo, i svi. I krokodil. Svi. I evo ga, 6x3, znači 18 keksića i različitih su dezena. Evo ovako, Magdalena je već skrabila, to je bila jedna zvezda. Vraća zvezdu. Evo ova je zvezda. Ajde, ja ću da uzmem ovaj cvetić. Evo ovako izgleda. To je ta najljepša želja čokolada. Ja moram ja ću ovo da probam. Meni se baš dopada. Ocena, Bubu. 5+. I meni, odlično, baš mi se dopada. Mada bi ovi keksići mogli da budu još plus i preliveni čokoladom, mislim da bi onda bili 2 puta bolji, lepši. Što je lijep ovaj zeka. Bubu, meni tako žao da ga pojedemo, vidi kako je lijep. Od nećemo njega pojesti, Lea, u pravu si. Tu smo ga stavile samo da bi eto, objasnila da smo juče imali isto takvog zeku, zapravo zečicu u rozoj boji, koja je ovdje u stomaku imala jedno kinder jaje, samo što je Magdalena tomak morala da pojede, pa nismo stigli da snimimo. Ali smo dobili jednu vrlo lijepu i zanimljivu igračkicu, pa ćemo je sada pokazati. I u pitanju je opet jedna nova kolekcija, Barbie. Dugo ih nije bilo, a Magdalena je dobila ovu preslatku Barbie kuvaricu. I evo i nje. Drugari, šta biste želili da vam napravim? Ali naša Barbie u svom postolju prije jednu tajnu. Magdalena, ovaj smo nestrpljivi da vidi o čemu se tu radi. Ovako uzmemo postolje, stavimo jedan papirić, uzmemo olovku i onda ovako samo šaramo. I kao što vidimo, ovdje također piše Barbie kao i na ovom postolju. Wow, pa to je kao neka magija. I konačno smo stigli do posljednje slatkiša, to je ova ogromna bombona. Pešte pilići dok i vas nisam pojela. Njam, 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 njam. Kao što Lea malo pre reče, ovo je jedna ogromna bombona u kojoj se isto tako nalaze druge čokolade, naravno manje bombonice, nego piše
da se ovde ovako otvara, evo. Magdalena će pomoći. Sačekaj, Lea, smučit će ti se sa kiša. U velikoj bomboni nalazilo se 10 malih čokoladnih bombonica, 2 Snickers, 2 Mars, 2 ovako ove Dove, zatim po jedna ovako ova Dove, jedna Bounty, jedna Twix, jedna ova Teasers, ovo nikada nisam probala, tako da ću ja nju probati. I 11. je ova Milky Way Crispy Rolls, to je kao neka rolnica. Bubu, biraj, koju ćeš ti? Ovo. Bubu će Milky Way, ja ću kao što rekao ovo. A koju ćeš ti? Ja ću, hajde brže, ja ću ovu, da, može. Moja bombonica izgleda ovako i unutra sadrži onako one žitarice kao kranč čokolada, koju također obožavam, tako da ova bombonica dobija ocenu 5+. Magdalena Milky Way rolnica ima ovako mlečno punjenje i mene ocena broj 5, isto je odlična. A Lejna, da, ovako je punjena ovim filom kao recimo Twix čokoladica koju ja ne volim. Pa upravo iz tog razloga dobio od mene ocenu broj 4+. Inače, zaista sve tri su fenomenalne, kao verujem i preostalih 8, ali eto ove tri su, da kažem, malo ređe koje nikada do sada nismo probale. Lea, nemoj boleći da se to mako sad kiša. Ja preslatka, moram pravo mi ovu. Sve su predivne, verujte mi. Ja, pogledaj Magdalena kakav mi je haos u dvorištu, sad nijem vremena to da pokupim. Ne brini, draga, zato smo mi tu. To će za čas biti sređeno. Michelangelo, sadiš mi na stolici, ali nema veze, ostani tu. Pa ja moram na ritmičku gimnastiku, kasni Magdalena, zadržala si me ovim svojim slatkišima. Oh, malo mi je i muk. Ćao, drugari, kasnim na trening, moram da žurim. Le, evo ti, i ti kada budeš brza. Hvala. Hvala, Magdalena. Odu ja. Ćao. Ćao. Da? Nastavnice, izvinite što kasnim. Izvolila, uđi. Nema problema, ali nemoj da ti se ovo ponavlja. Nemoj da ti prelazi u naviku. Neće, nastavnica, obećao. Ali mislim da neću moći danas da vežbam. Zašto? Najela sam se slatkiša i sada mi je jako muka i boli me stomak. Joj. Ne smeš jesti toliko slatkiša. Ugojit ćeš se pa nećeš moći ni nogu da podigneš, a kamo li špagu da napraviš? O tome nisam razmišljala. Deco, umjesto slatkiša u buduće jedite voće. Dobro, nastavnica kaže, od danas ću umjesto čokoladne bananice jesti bananu. Ovo je tako lijepo. Evo, Lea nam je otrčala na ritmičku gimnastiku. Nadam se da neće zakasniti na trening, da je tamo neće pozliti u tolike količine slatkiša koju je pojela. A nam ostaje još samo da odjavim ovaj video. Eto, nadam se da vam se dopao. Kako kažemo, Bubu? Ja svima. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao! Ćao.